I čao, ja Rami Haš ovdje. Danas ćemo, ljudi, da igramo Minecraft Survival Games na Cosmic Craftu, naravno. Ako ne ostavim IP u deskripciji, samo možete otići na moj prvi video od Minecraft Survival Games i čekajte IP. Da. Ne znam server zašto. Rekao sam možda u prošloj epizodi, ali ne znam, ali opet da kažem. Zato što na Survival Gamesu ima dobrih mačeva. Znači možeš naći odmah Iron dijelo full, nego na nekim tam drugim serverima ili nađeš chain. Ili nešto čine, tako. Na ovom serveru ima i diamond. Tako. Oh my god. Oh my god, nešto mi miš sad zezna. Napca, ne udaram ili nekad ja kliknem. Jao. Treba mi mač. I bar neko dijelo da mogu opstovat dva lika. Bože. Tu su dva česta. To je super, tako divno. Ljudi, primijetite možda u teksturu. Shit! Aha, ubio sam. Ovako. Sve ste i gore. Ućemo na prvo mjesto. Kliknem uštimo hrane. Idemo ovdje ovo klikam. Oh my god, dođi vam. Opa, imaju svašta. To i nije neka hrana. Moram početi koristiti ovaj fishing rod, još što mnogo je dobar. Ne skida ništa damage-a, ali ne nervira čovjeka. Pao sam se sine. Teksture od jednog nevjerovatnog youtubera koji se zove Huawei. Ja potrebno na vezi. Njegova tekstura je dobra i zato ja koristim. Nisam ni vidio da imam Diamond Sword. Kak sam se sad nešto bio zbunio. Izvolite da imam neki mač. Ali idemo. O, čest. Ok. Nešto mi... ništa je vrijeme. A kad PvP-am se ide. Dobro, ajde, to će se vratiti popraviti. Okej. God. O, super. Nadam se da ćemo ovu partiju pobijediti. Da. Tako, idem da izađemo. Prvo da pojedemo ove supice. Ostavimo dole. Neki brod tamo. Idemo čest, nije nešto posebno. Dobro.
Tamo ćemo. Zašto ne bismo iskoristili ovo, kao nam nije potrebno. Gledajmo. A ima ovoliko vode? Nema. Šta je ovo? Deathmatch. Ja sam se čuo onda onaj Ender Pearl. Se ona vama portam zašto se boriti. Najgori. Snimamo 6 minuta. Drop. Mi ćemo čekati to da će neko doći da se s nama fajta. Ili da ja prvi napadam onog koji je lov i da ga ubijem. I ovako staje. Znači ja se neću boriti u vodi. Zašto nemam buv. Lik ima jednom već full time, ali ja nemam često. Evo lika. Oh my god. Aha. Meni se učinilo da mu nije ovako došlo, da hoće tim. Rekao, ko bi ih ubio? Eno tam trojica. Ova dvojica su luv. Eno tim. Šta sam? A, neće. Ajmo se pridružiti. Nadam se da ona nije haker. Jer ja mrzim hakera. Onaj lik je sigurno luv i možemo ga ubiti. Idemo. Ljudi, ovo je za vas, iako ja ne bi išao. Evo za vas. Oh my god. Dođi vamo. Dođi. Sam pobjedio. To, ljudi, pobjedili smo. Pobjeda. I ljudi, hvala vam što ste gledali, ako ste uživali, bacite koji like, share, subscribe i see you later. Bye. Ćao.